imao sam konflikt sa mnogo ljudi ovde. Najsvežije mi je to što sam imao, ne znam, sa Miljanom, ali Miljanu stvarno, ono, Miljanu čak i goti uopšte me ne iritira, niti mi smeta, niti Miljana mi je cool skroz. Sa Markom sam imao konflikt, ja mu isto ne želim veđe, nikom ne želim veđe, ono, ništa lično, nemam ni proti koga, nikoga ne mrazim. Slažem se sa Lunom da Milica Dugulić me najviše smara, ali ja ću ipak izabrati osobu koja, za ovih 6 meseci zbog kojih sam najviše živaca izgubio. Znači, svađe, ludila, ta osoba me dovela da ludila, bilo sam da i druge osobe dovela, sad imamo skroz korektan odnos. Ne, to je Saška. Ja tebe dovodim. Znači, svađe, ludila, ta osoba me dovela da ludila, bilo sam da i druge osobe dovela, sad imamo skroz korektan odnos. Ne, to je Saška. Ja tebe dovodim.